Dobro jutro, dobro jutro. 9 sati pre podne. Danas je 17. avgust. Evo me, petak je, dakle, došao sam ovde na staru autobusku. Moj cilj je pijaca, da odem da pogledam, da vidim cene, da vidim robu, šta se dešava, šta ima novo. Sad ćemo otići tamo na licu mesto to da vidimo, da se uverimo. A ovde upravo vam pokazujem kadrove sa stare autobuske, da ljudi ono po običaju sede, odmaraju, polako pristižu iz kupovine, to jest idu u kupovinu i to je to. Vidimo se, a sada moja misija, moj cilj je pijaca, kao što sam rekao, pa da krenemo. Evo ovde ispred pijace vidim gužu, vidim... Ja sve mislim prije sto. Aha. Pa koji kukuruz? Prije dinara, prije sto. A, ne smo li? Ne, ljudi, još pa da ga njoj da kupim.